Da. Pa naravno vas ne zakrati. To do sutra uveče samo. Da budi to. Igice, ne možete ništa predavati. Sutra igra, igrajte igru, zezajte se, šta? Trudite se. Ona uveče ima igra. To je njegov nivo, ljudi. On gači, onaj koje on misli da može da ne vaspita na Đukijala. I to što kažeš. Pa naravno, nema predaje. I to što kažeš. Nema predaje. Ja znam da su šokao, malo se. Nisam. Dobro, malo su uživila s nama. Ne. Nada te ja znam. Nisam kunem. Ma kunem ti se nego više neka lista da gledam, da. Ne može više bude i bude. Pa hvala. Živimo zajedno, hvala. Ući sad će da vidiš svoga Uroša, možda i ne izađeš. Ali nema predaje, da sutra uveče igra, nema predaje. Jeste. Vidjet ćemo kako će narod da glasa. Znam. Žiža. Molim. Bijele kese nema. Jeste. Nema.